Pa čestitam ovdje, ideš koracima velikog Jamesa Finsona, imaš premijeru svog filma u školi. Ako Bog da, završit ćeš kao i on. Meni to odgovara, samo ti provociraj Urliče. Ne postoji način da mi upropastiš ovo veče. Mogu da se derem usred filma, mogu da odem na pozornicu i počnem da pišam po njoj. Ok, zapravo možeš, ali ne možeš na pristojan i ne bolestan način da mi ga upropastiš. Ovdje ja mogu sve. Jeremy, kako mogu to da uradim? Ebni, Sisi, bit ćeš ti odlično u ovom filmu. Po tebe, aj pa mi ruku, ili lovim laktu. Mada s obzirom da je to odov film, nije gluma ono što bi trebalo da je brine. Čuti tu, Nikolase, ajde pruži podršku svojoj drugarici. Samo kažem ono što mislim. Odmrzi Sisu iz dna duše. Šta si uopšte dešava u scenariju? Kakva je radnja filma? Nije mi dao scenariju, a nije rekao o čemu se radi. A u stvari ne govorim ništa. Samo mi je govorio gdje da gledam, gdje da pomerim glavu, gdje da pomerim ruke, noge. To je bilo to. Ako ništa, bit će zanimljivo. Sisi, mogu da ga bijem? Naravno. Sad ćeš ti da vidiš svog boga. Dobrodošli na naš jedan filmski festival Akademije Kali, deco. Danas ćemo prikazati film našeg učenika Oda de la Robije. Niko ga još nije video, ali verujem da će biti baš... Stop! Zaustavite sve! Ti meni hoćeš da kažeš da prikazujemo pred celom školom film koji je napravila ova individua i da ga još niko nije proverio? Teo sam budem potpuno iznenađen, gospodine Delmas. Aha, jel tako? De la Robija, verujem da u tom filmu ne postoji nikakva eksplicitna scena. Ok, verujem da ih nema više od 10. Ok, ajde onda barem verujem da su normalne eksplicitne scene. Znate šta? Dozvolit ću, iz čiste morbidne radoznalosti. Oma dajte, direktore, što ste tako zatvorenog uma? Priznajem, iako je moj film malo kontroverznog karaktera, sve je tako urađeno zarad jasne poruke. A kako ti se uopšte zove ovo čudo? O, zove se francuski film. Prekinite film! Ti si teško bolestan u glavu. Rođenog brata sam ti pustila da glumi ovde. Šta će mi roditelji reći kad vide ovo? Zar te niko nije naučio samo zato što nešto edgy ne znači da je cool? Jaj, bi napravio bolji film. Vi samo ne razumete moj genije. Ovdje svaka odbrana tvoje genijalnosti pada u vodu nakon one scene sa bebom. Newborn! Ok, ne mogu to ni ironično da kažem. Ti si odvratno, sebično, bolesno, seksualno opsednuto, sadističko, misoginističko biće! Kome ti da je biće? Pa je to! Sad ću svima da kažem za fabriku i... Ksena. Ko je zvao? Šta je ovo? Sisi ima nervni slom? Pretekla mi je. Čekaj malo, zar je moguće? Nije u stanju ni običnu devojčicu da zaposle nekako treba. Smiri se, dušo, reci tati šta ti je. Pa ne razume mi ništa manje nego kad obično razgovaramo. Dozvolite mi da preuzmem, direktore. Naučio sam demonski jezik od svoje bivše žene. Blago tebi mene još nije naučila. Ha, kapirate, jer je brak stranje. Tišina, đubradi mala, kvalite nam igru. Isis. I must midge. I se it orbod. Direktore, od svih demona koje sam isterivao, ovaj je najviše enigmatičan do sada. Vod je do Jolande, ona se više razume na tu temu. Zaposleš nedužnu devojčicu i napraviš da joj se otac zboli od brige. Ja nikad nisam radio ovo drugo. Samo kažem. Vrlo dobro, oče. Odigrao si svoj prvi potez i odigrao si ga loše. E pa sada je moj red. Nikola, se gasi to đubre. Herbarjume, nemoj da izgubiš i drugi lakat. O, Elitan, ti si mi u snovima. Jedva čekam što ja još uvijek pevam ovo kad je ona ovde. A? Sisi, izgledaš kao neka narkomanka koja nije ništa šmrkala ceo dan. Znači ko obično, samo sa malo više razloga. Sisi, ne znam da li si skapirala, ali ništa te ne razumem. Ajde probaj ti namerno da pričaš unazad da bi te ja čuo odnapred. Ja sam Franz Hofer. Želim nastupi. To ne pomaže. Ok, probaj da napišeš svoju misao. Samo da ne bude prazan papir. Jeremy, prestani da pišeš tako glasno. Sisi, otkud ti u Jeremyove sobi? Čak i demon u tebi sene po mojim šipovanjima. Da, tako je zlato. Ajde da se vratimo na egzorcizam. Može da govori unazad, ali ne može da piše unazad. Čak ni Ksena nije ovoliko kontradiktoran. Jeremy, zašto si uznemirio naš stan? Si večeras bila u mojoj sobi? Čak ni ja nisam pao tako nisko. Nisam je ja pozvao. Ona je sama došla i napisala mi je neku ludačku poruku. Potreba mi je superkompjuter da dešifrujem. A i mi ako budemo morali da idemo u sektor 5 da nađemo podatke za to. Kako to da iz Ksenine memorije uvijek dobijemo samo sitnice? Verovatno nije mnogo pametan.
Ksena nema pojma. Koga napravi tako primitivnog? Ej ti čaravi s naočarima, miči dupe sa moje svete stolice. Nemoj da ti puštam Ulrika i Ota sa lanca. Dečko, pa ja sam ih doneo ovu stolicu ovde. Ti si. Tako je, Elita. I ja sam Franz Hopper. Kao što rekao Helman, potreban jastuk za vaš Gluteus Maximus. Bolje da si mu ponudio brijač. Kaži ga genetiče jedan! Znaš li ti ko je ovo? To ti je najpametniji čovjek na svetu! Toliko genijalan da može piše programe vezanih ruku i nogu! Šta je on, kurce programirao Elitu i Ksenu? Pa do pola si u pravu. Zašto si stvorio Ksenu i mene? Koja je bila svrha Lioka? Da si bio sve ovo vreme? Kad će Dota 3? Od ako mi ubaciš to i u prave epizode, evo majke mi mile! Strpljenje, deco. Na sva pitanja će vam biti odgovoreno. Za vreme hladnog rata sam radio za veoma surovu i opasnu organizaciju. To je toliko zanimljiva i uzbudljiva priča da normalno nikada neće biti ispričana. Ubili su mi ženu i oterali nas u izgnanstvo, pa sam napravio Ksenu i Lioko da im se osvetim, ali onda sam izgubio kontrolu. On je sad 1000 puta jači, pametniji i zabavniji od mene. Precenjujete ga mnogo, Hopperu? Ne, Jeremy, on je daleko iznad mene. Ja ne mogu ni da mu prismrdim. Prestrogi ste prema sebi? Bolji od mene 1000 puta kad ti kažem! Izvinite zbog toga. I šta sada? Moramo da uništimo Ksenu, jednom za uvek. Genijalno! Ma nije valjda, ja sam mislio treba ga pozovemo na večeru. Ksena ne večera, na dijeti je. Wow, znate sve o njemu? Nije ni čudo da vas toliko mrzi. Da, ja sam mu trenutno najveća pretnja. Ali ti si također veoma pametan mladić. Mogu da vidim da si mu vredan rival. Kakav očinski lik. U stvari na neki način on mi je otac. On me je stvorio. Još suptilnije. Ipak se kajem što nismo dešifrovali onu poruku. Možda imala neke bitne informacije da nam podeli. Sisi ne bi mogla prut da podeli kamoli informaciju. Samo se opusti, Jeremy. Laku noć. Laku noć, Elita. Da? Jeremy, A, Williame, čemu dugujem ovo zadovoljstvo? da li bi želeo da se pridružiš Jehovinim svjedocima? What the fuck, bre? Mom klubu i meni je potreban novi član. Neko inteligentan i prodoran koga bi ljudi slušali. Williame, tebi očigledno Jumino odbijanje nije lako palo. Da znaš da nije. Ali sam bar uspio da se oporavim i nađem za sebe neku svrhu. Da, to je baš lepo s tebe, Williame. Aj, čao. Srećan rođendan, Jeremy. A, Jeremy, što si takav naučar? Mi smo ti veoma kulturan pristup socijalitet. Neće se pokajati majke mi moje, koje bi se odrekla pre 3 mjeseca. Potrajte se, bre, previše sam umoran da ne radim ništa. Izvoli poklon. Daj smo ti kupimo Viagru, ali devojke Kiwi su nas nadglasale. Otvori ga. Niste trebali. Zaista niste. Ali najveći poklon mi je što ste se setili da mi je rođendan. Zapravo igrali smo Dragon City na Facebooku pa nam je iskočilo obaveštenje. Sve vam hvala. Lepo je vidjeti da imam tako brižne prijatelje. Ovim smo želeli da ti pokažemo koliko te volimo. Ti si nam najbolji prijatelj. A ti si bre carina. Tako je, Einsteine. Želimo da zauvek budeš svestan koliko te mi... Čisto da znate, program za virtualizaciju nije siguran. I mi se raspadaju ćelije. Mrzimo te iz dna duše. To je bila brza promjena stava. I još promocija, imam ga u nozdravu. Ti si najveće govno koje je postojalo na ovoj planeti. Ubio si me, Jeremy. Baš supičku materinu, bre. Znači, ona slika ne znači kurac. Trebalo je da ti je nacrtam njime. Ne bi bilo velike razlike. Ti si kriv za sve, Einsteine. Izvini, ali sanjaš kokivi po Ulrikovim stvarima? Ja nisam nikog terao da ide u Lioko. Nisam vas čak ni pozvao. Ulrik je sam želao dođe u fabriku i još me je ucenio za to. Jumi je također sama želela dođe tamo. I on je također njega ucenila. A što se tebe tiče, to je Ulrikova greška što ti ukrao kuće. Da, ali ti si posredno kriv. Pa i Hopper je posredno kriv što je napravio kompjuter. Da, ali ti si bliže posredno kriv. Ti si najgori čovjek ikada. Vi shvatate da mi je još uvijek rođendan. Da Bog da ti ovo bude posljednji rođendan. Da Bog da ne živeo sljedeću godinu. U stvari, da Bog da doživeo sljedeći rođendan. I onda dok budeš duvao svećice da ti se zapali cela kuća, ti oba roditelja pocrkaju u najgorim mogućim mukama dok te preklinu nek spasiš. Pretera ga. Jumi, tako mi je žao. Pusti me, Jeremy. Želim da budem malo sama. Ideš, Ulriče. Ali kako su zajedno? Ne mogu da budu sami. Vidite šta ste uradili? Učinili ste da Vivi bude u pravu vez nečega. Kako ste to uspeli? Došli ste. Našao sam način da izlečim maligni virus. Krenite u sobu sa skenerima. Čekaj, zar niste rekli da su skeneri opasni? Ako želimo da stignemo u sektor 5, nemamo izbora. Pa nismo imali izbora nikad sam ih ja slao u Lioko! Da, ali... Mala pomoć. Ti si najveći džubre na cijeloj planeti! Već sam počeo pravim film o tom bolesnom mozgu. Ni vrag te neće. Ti si pravo čudovište, Jeremy Belpoa. Odlazi odavde. Nikad se ne vraćaj. Tu, Hoppere, ne možete to da mi uradite. Bili ste mi kao otac kojeg sam uvek imao, ali njega smo zamenili Williamom, tako da... Mladiću, nikad nisam bio pretjerano dobar otac. Kao što ti nikad nisi bio dobar čovjek. Doveo si svoje drugove u rizik. A još si dozvolio da Ksena uništi moj dnevnik. Ti izopačano nedobro. Ja nisam izopačan! To
Što još nisi popravio? Imao sam druge prioritete. Ubacit ću te negde za 3 meseca. Skapine, večerom da te ne žalimo ovde. Idi kući, Jeremy. Vrati se u pakao. Te smo već ustanovili da te niko neće. Dobro, shvatio sam poruku. Doviđenja. Da, bili su veoma implicitni sa njom. Jeremy! Rešili smo se đubreta, pa da počnemo. Jeremy. Williame, želim da ti budem ovaj svedok na suđenju ili šta si mi već pričao juče. Nisam te baš slušao. Naravno, brate moj, poslaću ti jednog od našeg člana da te mobilizuju. Urajto, aj čujemo se. Nije kao da će nekome nedostajati. Ja ovdje više nemam prijatelje. Osim ima elite, naravno, koja je stala na moju stranu. Aj Jim je zapravo baš druželjubiv profesor. Aj tehnički Ksena nije loš lik, ne pokušao da nas Čekaj malo. A još si dozvolio da Ksena uništi moj dnevnik. Ali kako on zna da mu je dnevnik uništen? Osim ako... Bolje od mene 1000 puta kad ti kažem! Ti si pravo čudovište, Jeremy Balboa. Jeremy, čisto da znaš, maskiraj ću se u Franz Hoppera da prevarim tebe i tvoje drugove. Uživaj. Franz Hopper je! Pitao ostale šta mu se desilo sa CD-ovima. Aj jebi ga. Čekaj malo! Zašto Franz Hopper nije tražio u prelepu aktovku nazad? Franz Hopper je Ksena! Wow! Stigli smo direktno u sektor 5? Naravno, postoji program za direktan pristup. Deljenje te informacije vi se sigurno neće obiti u glavu. Pobijte sva čudovišta pa vam šaljemo elitu. Čekaj, hoćete da kažete da prvo mi čistimo put za elitu, pa da ona može samo da se prošeta? Da. To je zapravo više nego razumno. Bukvalno jedina stvar koju preferiram kod Hoppera. Ovdje ima više buba nego u mojoj sobi letos kad luftiram. Zašto nam Ksena uvek ne šalja ovoliko čudovišta? Imate nova oružja. Wow! Odlično obavljeno, Hopperu. Pretvorio si ih u mene. Ajo! Požuri, Ulriče, prije nego što mi noga bude još više polomljena. Jasno, Yumi. Ha! Ha! Sudar, kurvo. Može to malo brže? Može? Bravo, Ulriče. Elita, tvoj red. Virtualizacija. Franz, mislim da si malo zajebao. Franz Hopper se nikad ne zajebe. Sve je pod kontrolom. Iskoristiti isti trik po milioniti put bez jedne jedine izmene? Lukavo. Ksena! Šta bi to trebalo da bude? To je moj borbeni urlik. Brate, neko te zvao. Rekao je urlik, idiote. Ma daj, volim te. Zakasnio si kao i obično, Jeremy. Sa ovim moćima smo praktično. Pre će biti da smo praktično. Tvoji prijatelji su u sosu. Sredio sam da ne mogu ponovo da se materializuju. Nema više životnih bodova. I doviđenja. Kao da ne možeš sad odmah da ih prebaciš u digitalno more. Volim da se poigravam sa svojim plenom. Šta misliš što sam im dao neku moći? Pogrešan taster. Jebi se. Ovo mi je najgori rođendan u životu. Rođendan ti je? Pa, izvini onda, srećan rođendan, Jeremy, da si mi živ do kraja života. Evo, prebacio sam ti Assassin's Creed na account. To je zapravo baš lijepo od tebe, Ksena. Syndicate. Otvore jedan! Oj, nisam izgubio. Šta mi je sa meduzom? To nije prava elita, idiote. Pa, šta sam da vadio iz nje 10 minuta? Sve od ove muzičke vide. Oj, curice i šumice, ali ne ti do muzice, a čevrice dole bara, bil se sa mnom pojebala, Bibi, zašto ne... Šekspir ne može priđi ovakvim dijalozima. Ma oni su 4 dimenzije iznad nas. Jel on to rage kvitovao? Vratio sam se. Kasnije ćete da me molite za oproštaj i vajate statu u obliku mene. Sada ću da vam vratim oružje. Vratit ćeš mi kurac, bre. Vidiš da se borim ko čovek? Op, glavu gore.
Vidi, Urliče, puzavac je šlogirao od mene. Vidi u kakav položaj je stao. Evo ovako on izgleda. Ovako ti izgledaš. Ja imitiram puzavca, Urliče. Primetio sam. Vidiš kako blesavo izgledam. Ko šlogiran pacov. U šta ja to gledam? Nemam pojma, ali mi se sviđa. Urliče, ne virtualizuj ga. Ne budi ga, bre! Evo odmah. A sada se vratimo na normalne teme. Jumi, tebe također vraćam na zemlju. Dovedite mi Sisi ovamo. Mislim da znam zašto je sinoć poludela. Znači, trebalo bi da ima 21 godinu. Da. Imam samo još jedno pitanje. Koja je tačno bila poenta da oboje idete u Ljoko? Mogli ste samo da se krijete u fabrici? I kad god vam je nešto bilo potrebno, samo aktivirate toranj i pošaljete klona da vam uzme namirnice? To je izvan tvog razumevanja. Daj, ne biste morali mene da cimate. Ako ti je za utehu, žao mi je što sam te uvukao moje poslove. U redu je, Čika Hoperu. Niste prvi, a nećete biti ni poslednji. Kako si ti vaspitano dete, uopšte nisi na oca. Kakva je situacija, sestro? Ovo je krajnje zabrinjavajuće, gospodine Dalmas. Nema reflekse, ne trepće, čak smo zapalili sobu da dobijemo neke znake života. I ništa. Sada ćemo da pitamo naše specijalce. Doktore Krastavac, koja je vaša prognoza? Doktore, ja stvarno ne znam što je s ovom devojkom, znači stvarno je. Jeste sigurni da niste zamenili sa lutkom iz izloga, doktore? Sigurni smo, kolega. Niko nije prijavio nestale lutke. Ma to i sad las prikriva, majku im jebem. Biću iskrena sa vama, pripremite se za najgore, da ne zamenimo ovo dvoje. Joj, sestro, ako nešto mogu da uradim, odmah me obavestite. Ako i opet treba infuzija, evo donirat ću svu svoju krv, samo da je bude bolje. Gospodine, kad smo kod toga, malo pre smo uporedili vašu krv sa njenom i imamo malo uznemirujuće vesti. Šta? Saznao je. Ne znam kako, ali saznao je. Ja sam mrtav čovek. Maler, nestalo je piva u automatu. Zaprijete se, kolega. A šta ćemo ako nam lekari zabrane da je odvedemo? Zar nisi gledao Last of Us? Onda ćeš ti to da uradiš. Žabo jedna bradata, znaš li ti šta su mi tvoja čerka i verovatno budući zet uradili sa meduzom? Šta imaš da kažeš o svoju odbranu? Najpametnije reči koje si ikad izgovorio. Pusti! Kako do sada niste skapirali da u borbi 1 na 1 nemate šanse protiv mene? Sirotica imala je visok pritisak. Ne više. Idemo. Jel se oni uvek ponašaju ovako prostački? Obično su mnogo više. Ubre što je lako krasti ljude iz bolnica. Šta kažeš da započnemo biznis trgovinom ljudskih organa? Možda kasnije. Kuraj. Ovako se uvek ponašaju. Čekaj, mi uzeli smo Sisi. Ajde nas juri bolničarka koju je zaposlao Ksena. Primljeno. Deaktivirajte toranj. Jeremy, imamo još jedan mali problem. Znači, Hopperovi tornjevi su beli. To je zato što je belo simbol... nečega. Pa, reklo bi se ne simbol za patnju. Zaštitite toranj. Jesi za kuglanje? Za šta? Ulriče, ajde objasni mi kako si uspio da iz ove situacije izvučeš kuglanjem. Šta ti vidiš ovdje da može bude aluzija na čuljeve? Jedino što ovdje ima iole veze sa kuglanjem su ovi mega dezervoari. Aj, to nema smisla jer u kuglanju ima samo jedna kugla. Imalo bi više smisla si rekao bilijar. Jeremy, kao prvo nauči da uživaš u životu. Ne moraš stalno da tražiš tlaku u jajetu. A kao drugo... I postoji samo jedna kugla. Broj ponovo. 3 megatenka na mene samog? Pa to nije fair, Ksena. Sljedeći put ih pošalji više. Podsmjevaj mi se koliko god želiš, Jeremy, ali ja sam zaslužio pravo na kurčenje. A i tehnički nisam sam u ovoj bici. Sa mnom je jedan od najhrabrijih ratnika sa kojima sam ikada vojevao. Govorim naravno o svom motoru. Ćao, Urliče. Vidi pizde! Vidi pizde! Ukrala mi motor! Ali da si poremećena, ne možeš samo da deaktiviraš to. Neće li mi šta je bilo ono kad je Ksena poslao krabe na zemlju? Ljubio da ti malo preuzmeš. Ne. Idemo odavde, evo ga doktor Usud. A da, doktor Usud. Moj omiljeni zlikovac iz začuđujućih stripova. Jedva čekam da vidim kad se u novom filmu bude borio sa žderavcem i mrtvim bazenom. Nadam se da je bila vezana. I od gume. I vatrostalno građena. Super sprint! U redu, idemo ono moje. 1 i 2! Ja sam 3! Konačno ste stigli, gospodine Hoppere. Verujem da imate rješenje za moje probleme. Kakvo nevaspitanje. Sisi, šta ti sad fali? Pusti je ode. Brzo kucam. Oče. Ksena, gotov si sada. Hopper je pristao da ostane sa nama dok ne nađemo način da te ubijemo. Jel tako, Hoppere? Mana skoro uškočenu umasle. Genijalno kao i uvek. Pristao je da bude sa vama? Da.
Ono od 24 časa dnevno sa vama? I preko toga ako bude moralo. Znaš šta, oče? Nakon dosta razmišljanja sam došao do zaključka da tebe mrzim najviše na svijetu, tako da ću ti uraditi najužasniju stvar koja mi pada na pamet. Apsolutno ništa. Šta mu je to značilo? Saznat ćeš uskoro. Šta to kucaš? Memorija na superkompjuteru je skoro potpuno zauzeta. Hoću da vidim čime su se bavili dok ja nisam bio tu. Izvinite, od mene se molim da čuvam njegove gluposti na mom kompjuteru. Slobodno ih izbrišite ako smatrate da je neophodno. Malo bre! A da, to je moja kolekcija fanartova. Njih bi radi da ne brišete. Jeremy, vratio sam se. Ubijete mega rezervoar. Ma jok, rešio sam ga. Ali sam se onda sapleo i pao na svoj mač. Kako je Yumi? A ona vodi borbu sa medicinskom sestrom, sa animacijom toliko dobrom da joj i One Punch Man zavidi. Najdi se mog narančastog filtera, čubre jedno. Samo da vas pitam, vi ste bolničarka, tako? Da li se vi razumete ili poznajete nekog ko se razume u psihijatriju? Moj prijatelj Meduza je malo traumatizovan. Da, očekivao sam to, ali to pita ne skidam. Ovi, njima sam poverio svoj kompjuter i moj životni rad. Da, tako nekako. Jadna moja elita. Mora da je strašno biti jedina normalna osoba u grupi neandertalaca. Bravo, elita! Sve pohvale, odlična koreografija. 10 od 10. 9 od 10. Kako 9? Malo si sjebala kad si se dočekala na noge. Jeste idem ponovo? A da deaktiviraš toranj? Kad završim ovo? Okret. Kako je ovo bilo ovde? 9 i po 10. Pa kako opet 10? Nije bilo baš simetrično, elita. Noga ti je otišla u pogrešnu stranu. Pa idemo ponovo. Elita, stvarno mislim da treba prvo da deaktiviraš to. Ne crknu svi. Ima da odradimo kako treba. Hopere, pošto će ovo da potraje, hajde da nam pokažem jedan od mojih najboljih programa. Ej, jebi ga, mora da je izgubio kontrolu na tornjem. Da, jebi ga. A kako je ovo bilo? Ode, reci 10. O, dobro, ajde, 10. Tako sam i mislila. Torrent deaktiviran. O, kako romantična slika. Šala, Ulriče, šala. Vidiš, Sisi, razlog za tvoje čudno ponašanje ovih dana i hospitalizaciju su, svemirci. Jel tako? Da, tako je, Sisi. Svemirci su krivi za sve. Svemirci su krivi za sve. Došli su ovdje da izučavaju najlepše i najpametnije uzorke naše rase, pa su izabrali tebe. Mora da su se nešto zbunili. Tako da su ti usadili jaja u mozak i preuzeli kontrolu nad tobom nekoliko dana, da vide kako razmišljaš i funkcionišeš. Jel to zvuči okej? Da, što ne, top, ajde vidimo se, Sisi. Vidimo se! To je dobro prošlo. Jeste. A sad da vam pustim dešifrovanu poruku. Mogu ti pomoći. Želim da stupim u kontakt sa tobom sada. Ja sam Franz Hopper. Ja sam Franz Hopper. Ne, nisi ti Franz Hopper, elita. On je Franz Hopper. To je cijela poruka. Da, nije puno. Ali sad znamo da je na našoj strani i da beleške iz njegovog dnevnika mogu da nam pomognu da pobedimo Ksenu. Prijatelji moji, može se reći da ćemo sljedeći put doći do otkrovenja. Ključnog otkrovenja. Shvatili smo foru, Jeremy.